Ale... Czekaj, jak on... A jedyne mnie. A my jak liczymy, to było tak robię. Kanas, sebe, tako. Ja šta ti recimo, ako ćeš to prvi rekao? Nemam pojma da, da... Evo kao što ti imam došla, ako imam bezu, srećna sam. Mislim, nisam izmislila. Da. Ali znaš, ono kao... Na tako ko je? Lepika. Tako je, no. Ale... Ali, nego vidjela da je pojela govno, ali jedno što je kraj se svi isto boliš. Ali ne može. I za to. Ali ne može. Čuva. Nema šta ono da pojede, brate, govno, kada... Nema šta da pojede... Nečem te mi. Nema šta da pojede govno, kada i ovako i onako što kaže Ana, i da jesi katastrofa je, i da nisi. A glupa rekla. A rekla. Glupa je pa mislila da će to... pričala meni. Bio to seks topik. Ma nema veze, mogu ti kažem što je, mi tu ne krivim toliko koliko fiću. Da si odlučio da oprostiš, onda druže pomiri se sa tim da je tako. Ako si znao da ne možeš da pređeš preko toga i da će te to boleti, da će te to nervirati, da ne srbo da se umiješ. Gledaj, ja ne idem u krevet ako je mene razočarao neko. Da, to sam joj isto. Nemo da me zajebalo šta, kao lepo mi je. Šta ti lepo pruži? Ne razumem. Ali to mačić. Ja kad sam saznala da je mene jedna osoba 4 godine bila koja imala dečka, bila sa mnom se, prevarila s devojkom, nisam ih videla, nisam uhvatila ništa, samo sam čula nagađanja i to i ja sam, ono, provališ, pa vidiš, posobno je, čao, zdravo. Mi sad prođemo, radimo isto u klubu, mi se ne javimo. Ne prijaš. Mene biste kadnili. Ljubim se svega, gadilo bi se. Znaš, po meni nije normalno da se pomerite. Naravno da nije. Znaš, ono da legnem sa njima, da mi zagrem, u tom smislu ljubavno, da mi zagrem. Ja smo kad smo se pozvijeli za takmičenje, ali kao ljubavno, kao meni bi bilo... Ali je totalna amnezija da mi se desi da bi... Ne opričaš Slobodan, on to pričaš i... On to pričaš Slobodan, ali sad si se dotakla Slobodana. I sad si se dotakla Slobodana. On to je Slobodana, prestaj. I ne umjeti nađi da... A zato što ne... Ma čeka voli, najviše da se... Ostavi mi, moram da ću ne... Je, gledaj ko se vam je na ovoj pitanju. Niko bre. Produljio. Primer, to daj mi primer. Alo, matara. Ubljeti sila neke nešto. Neče, nešto neče? Zlomio noge. Ko to rekao? Neko tako ti. Ti to... Sanja. Sanja? Ti si to.